pravili pijene kruške. Za ovaj recept nam je potrebno 250 ml bilo kog belog vina, najbolje je Pinot Grigio ili Chardonnay, 2 srednje kruške, malo anisa, cimeta, možete koristiti i vanilu i med. Prvo što ću raditi, prokuvat ću malo belog vina sa anisom, nekih možda 5 minuta samo čisto da provri. Onda ćemo dodati oljuštene kruške, presečene na pola i to ćemo krčkati nekih 10 minuta. I na kraju kada izbacimo kruške, dodat ćemo med i cimet, još 5 minuta krčkanja i to je sirup. Hajde da probamo. Ajde ću ovo malo manju. Ovo može da se jede i toplo, ali i hladno. Pošto je ovde pretoplo, ja sam odabrala ipak da bude malo prohlađeno. Vino mu daje specifičan ukus, ali alkohol se uopšte ne osjeća. Pretpostavljam da se nećete opiti. Ali ovaj sirup, ovo je nešto neverovatno. Pretpostavljam da sa vanilom, izvinite, sa vanilom bi bilo još bolje. Ali, apsolutno, evo ja jurim ovde, ipak su pijane, definitivno. Ovo je nešto egzotično, preukusno, prepuno različitih ukusa, ali onih prirodnih. Obavezno probajte, stvarno. I ako vam se dopao ovaj recept, pišite nam u komentarima, lajkujte naš video, zapratite nas, a mi se vidimo u sledećem nekom možda slađem videu. Prijatno!